Ok, čujemo se, samo dok uključim vreme. Dakle, malo se stišalo spoljnje svetlo, tako da nemate ocija i bulevara u tabli, radosti idealnog studija. I mogu da nastavim sa, evo sad da vam saopštim, poslednjim časom predavanja koji dolazi na ispit. Dakle, ono što su domaći zadaci što će biti i ono što će biti na ispitu se završava sa ovim časom. Preostalih 14 časova, što su kao nekakve vežbe, koje su više saradnje za domaće zadatke ili tako nešto, će biti opcioni časovi, koje ja sad nemam pritisak da snimam u određenim terminima, da vama objavljujem pre kraja predavanja ili tako nešto. Dakle, u nekom trenutku će biti snimljeni, u nekom trenutku će biti objavljeni i oni su namenjeni za zainteresovane, za energetsku elektroniku, za one koji će da idu dalje na neke postdiplomske studije i to uglavnom inostranstvo i da se bave istraživanjem u ovoj oblasti. Dakle, više su neke advanced topics koje su izabrane tako da pokriju teme koje su sada istraživački interesantne. Neke teme su bile zaboravljene pa su se povampirile, pa je jedan kolega doktorirao na tome relativno nedavno, to su rezonantni konvertori i tako dalje. Dakle, ja ću da napravim jedan odabir tema za 14 časova koji su bonus, koji su za one koje interesuju. Predavanja realna koja se tiču vašeg ispita će da se zaokruže i da se završe ovde. E dobro, pošto sam to već uradio i pošto će sada da mi se zaustavi monitor, samo sekund, pošto je to fantastično urađena automatika, da, evo ga, to je to, da se gasi radi štednje struje kad najmanje treba. Ja sam vam ovde prikazao neke dijagrame i pošto nisam ranijih godina na ovaj način predavao predmet, sad sam preslušao, što obično ne radim, da slušam svoje sobstveno predavanje, jer to je urnebesno dosadno. Možete misliti kako je tek meni dosadno, mislim, pođite od sebe. I šta je ono što sam video? Video sam da sam nacrtao glavne stvari, ali da nisam dovoljno objasnio, a to će biti poslednji deo vašeg poslednjeg domaćeg zadatka. Dakle, šta je ovde poenta? Ovde je poenta da vi imate nagibe M1 i M2 koji su vam dati. Dakle, vi svi čujete, ja ću ovo morati da obrišem posle, jedan kalem, njega svi čujete sa prekidačem aktivnim i sa diodom između dva napona. Ok. Ovde imate neku induktivnost, imate te napone V1, V2. Naponi zajedno sa induktivnošću u zonu normalizaciju sa FS-om, dakle sve urađeno normalizovano kako sam vam pokazao, vam definišu nagibe M1 i M2. Ok, oni su vam dati. I sad, šta mene interesuje? Mene interesuje, ovo treba da obrišim zato što će mi odmah biti potrebno ovo parče table, mene interesuje da vidim kako mi se preslikava početna struja na krajnju struju u jednom prekidačkom intervalu. Dakle, šta mene interesuje? Mene interesuje ova struja J1 i to u funkciji od J0. Međutim, ta funkcija je ono što vi preslikavate. Ona će biti zavisna od parametara. Šta su parametri? Parametri su neke promenljive koje uskaču u tu funkciju. Ali kad zamenite brojeve vrednosti, brojne vrednosti tih parametara, ta funkcija je fiksirana. Dakle, ja sam rešio koliko mi je M1, rešio sam koliko mi je M2, kraj, gotovo, imam funkciju. Okay? I imam ovde JTM. To JTM će biti malo još predmet priče, to je maksimalna struja pri kojoj gasim prekidač. I šta može da se desi? Možete da imate switching pattern u zavisnosti od te polazne struje J0, takav da se nikada ne, nikada ne dođe do gašenja prekidača. Zašto? Do gašenja prekidača dolazi kad struja udari u maksimalnu vrednost. Dakle, ne dolazi do gašenja prekidača. Ok. Digresija sitna. A šta će se desi ako ja ovde to povećam malo i ovde bude J0 plus delta J0? Imam isti nagib. To je isti nagib, je nagib M1. Gde ću ovde da dođem? Doći ću na J1 plus opet ovo isto, delta J0, pošto su ovo dve paralelne linije. Prema tome, ovaj razmak ovde i ovaj razmak ovde su isti. Dakle, perturbacija koja vam se pojavi u ovakvom switching cycle, a taj switching cycle se zove S-type switching cycle, dakle, samo prekidač vodi, u tom slučaju imate veoma jednostavno preslikavanje. J1 je jednako J0 plus M1. Ovo vam objašnjava celu priču o parametru. Dakle, kad znate koliko je M1, vi imate preslikavanje J0 u J1. Dakle, potpuno jasno, dodate samo M1 i to je sve. Naravno, to važi u slučaju da se ne isključuje prekidač, odnosno da ne udarite u JTM.
Međutim, sa nekim dovoljno velikim i od nula, a njega uvek možete da izmislite za bilo koje pozitivno M1, ja mogu da startujem ovdje pa će da dođe do isključenja, događa se ovakav switching pattern. I sad, taj switching pattern vam preslikava J0 na neko J1. Ovde, te dve veličine izgledaju slične, međutim, one nisu notne se serili iste. Dakle, ja se ne nalazim u ustaljenom stanju. Meni interesuje put ka tom ustaljenom stanju, if postoji ustaljeno stanje uopšte. I evo, dakle, kako se ovo J0 preslikava u J1, to meni sad interesuje. Ja ću opet uradim digresiju i ovdje ću staviti malo delta J0. Dakle, tu će biti J0 plus delta J0. I izvlačim paralelno sa nagibom M1. Dakle, evo ga ovdje nagib M1. Izvlačim paralelno. Onda se reflektujem od J1 i pratim nagib M2. Evo ga ovako, M2. I ovdje se zakucava. I ovdje ću imati da mi je J1 tačka plus delta J0, delta J0 puta M2 sa M1, ako se sećate. I ako se ja dobro sećam. I sad, u zavisnosti od toga koliko je ovo M2 sa M1 po modulu, dakle, ako je veći od 1, tu se perturbacija povećava. Dakle, ovaj segment, ovaj switching pattern, S, nije vam uticao na perturbaciju, SD switching pattern vam utiče na perturbaciju u zavisnosti od toga kakav je odnos M1 i M2. Ok? I sada, u zavisnosti od tog odnosa, što je ono detaljno izuđenje malo udavno sa Vx maksimum, od toga zavisi hoće li perturbacija da raste ili da opada. Ok, to je dosta važan zaključak u ovom momentu. Dakle, to je SD switching pattern. Što se događa u tom switching patternu? U tom switching patternu kako povećavate J0, kako polaznu vrednost povećavate, tako ćete da smanjujete J1. I vidite kako to ide. Ok, to će nam biti nešto kasnije potrebno. Ok, i što imamo sada? Sada imamo ovo, poslednji pattern. Poslednji pattern je discontinuous conduction mode SDX. Dakle, zašto discontinuous conduction mode? Počinjemo sa početnom vrednošću J0. Iako je ona dovoljno dobra, iako je M2 dovoljena i tako dalje, ta priča oko M2 će biti posebna priča jer će ona da dovede do toga da za određene JM-ove koji su dovoljno veliki, ako je JM veći od minus M2, jednostavno nećete moći da ispraznite, nemate dovoljno vremena da ispraznite kalem i onda se discontinuous conduction interval, ovaj SDX, nikada ne događa. Šta taj discontinuous conduction interval radi sa perturbacijom? Ovdje imate perturbaciju, ja neću da je označavam ovo što mi neće biti bitno. Onda udarimo ovdje u maksimum, JT. Onda se spustimo sa ovim nagibom i to će da izgleda kao povećana perturbacija, pošto sam morao da nacrtam malo veći nagib da bi ukačio discontinuous conduction mode. I ovdje, gdje smo? Ništa. Dakle, solid gold. Dakle, ovdje perturbacija biva uništena. Dakle, discontinuous conduction mode vam je u suštini, ovaj SDX interval vam je ubica bilo kakve perturbacije. Dakle, bilo što što ste perturbovali neće da raste, bam, ono se anulira na kraju. Ovde ostaje kako je bilo, ništa se ne događa, prema tome ako imate neku stohastiku, kad biste stalno imali ovo što ne možete da imate, biste otišli u beskonačnost, onda bi se oni malo potirali, malo ide jedan gore, malo ide jedna perturbacija dole, ništa važno se ne bi događalo. Ovde možete da odletite u beskonačnost do koje neće doći, jer imate nelinarni efekat i nelinarni efekat. Dakle, ovo je nelinarni efekat i ovo je nelinarni efekat. Linearni model je bio za ovo i ovaj slučaj vam uništava perturbaciju. Kakve veze ovo ima sa Bobom Eriksonom? Sjećate se da sam vam izvodio quasi steady state, odnosno steady state aproksimaciju, odnosno zavisnost srednje vrednosti struje kalema u odnosu na limiting value, zadatu vrednost, maksimalnu vrednost. I onda sam radio ovo, ali sam radio za ustaljeno stanje. I tu sam onako malo promuvao, dakle nisam detaljno ispričao priču, zato što sad mogu detaljno da vam ispričam. Tu postoji opasnost da ako hoćete da nađete rešenje koje u opštem slučaju, upadnete u ovako nešto. Nelinarni efekat, nelinarni efekat. Zato je najsigurnije bilo i meni najjednostavnije za potrebe ovih predavanja da uradim ustaljeno stanje i da kažem ok, ta unutrašnja peta je brza, neka bude quasi steady state, hoću da vidim kolika je razlika između srednje vrednosti i zadate maksimalne vrednosti struje prekidača. Srednje vrednosti struje kalema i zadate maksimalne vrednosti struje prekidača koju ujedno je struje kalema. Ok, sad se vam ovo da objasnim. E sad sledi jedna fora koja je meni pre nekoliko godina pala na pamet.
I kako to obično biva, to vam padne na pamet, vi to ispredajete jedan čas, onda posle odete, radite nešto 25. I onda se desi da dođe sledeće godine i kažete, bože, šta je gospodin prošle godine to radio odnosno. I to se desilo i ove godine. Osim toga nije, događalo se to verovatno svake godine prethodne. Međutim, ono što sam otkrio, to je da nisam znao nigde mi se nalaze source kodovi. Mislim da sam našao source kodove, hoću da ih malo istestiram još da vidim da li je to to i okačit ću ih na sajt. To će biti pomoć prilikom rešavanja, odnosno prepisivanja domaćih zadataka kako bi to obično radili. Ok, šta mene zapravo interesuje? Mene interesuje nešto nalik na ovo što smo imali kod Roberta Maya. To što smo imali kod Roberta Maya je bilo logističko preslikavanje. Dakle, preslikavanje kako xn plus 1 dobijem u funkciju od xn. Okay. To je ono što mene treba. To što meni treba, zato sam odvojio ovo plaću tabule, to izgleda ovako. Ovde će mi biti j n plus 1 i ovde će mi biti j n. U opštem slučaju, i jedno i drugo se kreće između nule i j maksimum. Evo ga ovde j, kako sam označavao, veliko j n, evo ga, i ovde će biti veliko j n. Tak, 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 tak. Tak, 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 evo ga kvadrat. Ovo je jm kvadrat koji ćemo kasnije pretvoriti u jedinični kvadrat, jer ću kažem, ej, nećemo mnogo da filozofiramo, reći ću da je jm jednako 1. Uradit ću još jednu normalizaciju, srezat ću sve sa jm. Ali, o tom potom, te dvoslojne normalizacije i slične akrobacije ću malo da mi ispričam kasnije na ovom času. I mene sad interesuje kako ja datu vrednost preslikavam u sledeći korak. Onda će ta da bude koja je u sledećem koraku. Evo ovde je dijagonala jediničnog kvadrata. Dijagonala jediničnog kvadrata je preslikavanje. Što kaže ovako, ja sam dobio vrednost ovde, onda tu vrednost dođem ovde, bam, e, to je sada ulazna vrednost za preslikavanje za sledeći korak. Dakle, zato postoji ova linija koja kaže da je jn plus 1 jednako jn. Dakle, ona njih izjednačava, dakle, kada dobijete izlaz, njega preslikate na ulaz, pa ga onda ponovo iterirate. Dakle, zato je ta dijagonala uvek crtana. Ok. E, posle svih ovih digresija, uvoda i razmatranja, dođe smo do glavne stvari. A šta je ta glavna stvar? To je kako da ja vama prikažem bifurkacioni dijagram na lep način, da vam to bude očigledno, da vidite da oko d jednako 0,5 se događa nešto, da sad ja tu ne petljam m1, m2, j maksimal, artificial ramp, što ste videli šta će da uradi i tako dalje. Postoji način. Meni su potrebni m1 i m2. Okay. Jm, oko njega ću da krenem posle priču, pa ću da ga proglasim da je jednak 1. Kako ja mogu da se zadam na neki elegantan način M1 i M2, a oni su vezani za J0 i za D0? Pa zašto bih ja zadavao M1 i M2? Ja ću da zadam J0 i D0. Dakle, u ustaljenom stanju, u period 1 limit cycle, pazite, taj period 1 limit cycle uopšte ne mora da bude stabilan, neću sada u nacipom 1, koji je izvesno nestabilan, taj će da bude crven. Dakle, počnem sa J0, hop, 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 idem ovako, ovde se preslikam i padnem ovde u J0. I on će imati neko svoje crveno D0. Taj limit cycle, pogledajte koliki je M2 velik. Dakle, mislim, velik po apsolutnoj vrednosti M2, a mali M1. M2 sa M1 po modulu je sigurno veći od 1. I ovaj limit cycle neće biti stabilan. Ali on je limit cycle, on je rešenje. J0 se preslikava u J0. Ovo je meni samo način da ja elegantno preko J0 i D0 zadam M1 i M2. Ok? Zašto? Zato što ću da za bifurkacioni dijagram variram D0. I kad variram D0, kada pomeram D0, za fiksirano J0 i za fiksirano JM, u tom slučaju ću da dobijem lepe bifurkacione dijagrame koji će divno da se ponašaju pre 0,5, a onda će od 0,5 da podivljaju. Eto, to je otprilike bila ideja. Dakle, da bude nešto što je kako tako familiarno s vama. E sad, šta je problem? Problem je u tome što ja ovo godinama radim. Nije mi to glavna linija, jedina stvar koju radim, ali dosta dugo sam to radio i dosta dugo je ovo meni stajalo u glavi, kako nešto nisam bio zadovoljan, kako mi je to Bob ispričao pre nekih, dosta, recimo 30 godina, nije još 30 godina, ali bit će uskoro 30 godina u Boulderu, u njegovoj kancelariji gde je nas pet sedalo i slušalo predavanje. Kancelarija je bila neznatno veća od moje, tako da ako mislite da su to bili raskošni uslovi, odgovore da nisu. Dakle, šta se događa posle? Ja sam hteo da vidim efekte koji su iznad ove SD pattern.
Hteo sam da vidim šta mi radi ovaj Peter i šta mi radi ovaj Peter na globalnu sliku. Ok. Dakle, sad sam izmislio da J0 i D0 mi zadaju M1 i M2. Baže. Sljedeće pitanje, a šta meni znači ta J0? Po to će mi biti neki parametar koji ću da lupim. To će biti neki broj koji će biti između 0 i JM i onda ću taj broj da, aha, što je manje J0, to će mi nagibi biti veći. Ok, logično, logično. E, ali ima još jedna stvar. A ta stvar je, zašto bih se ja vezio za jedno konkretno JM? I onda mogu da uvedem još jednu normalizaciju, da kažem da je JM jednako 1. Odnosno, da definišem, e sad bi trebalo uvesti neko novo slovo. E sad ja da uvodim arapsku azbuku ili neke alefe iz konkurentske azbuke ili tako nešto neću, nego ću da samo kažem, ja sam to JM, podelio se JM i dobio sam 1. I dobio sam 1, ne ovde, 1 će biti ovde i 1 će biti ovde. I na taj način mi se ovo ne vodi kao J0, nego kao J0 sa JM. Ako imam konkretan JM, ja samo uzmem i unscale. Kažem, aha, JM je 2, J0 je 2 puta ono prethodno J0 i to to. I na taj način sam pojednostavio stvari za potrebe simulacije. E sad, ima još jedna stvar, glavna stvar, koju sam zaboravio da vam kažem prošli put, a to je kako izgleda ovo preslikavanje. J0 plus M1. M1 je nešto pozitivno. Dakle, kad imate ovaj deo skale, kad počinjete sa niskim vrednostima J0, oko 0, tada je u izgledu, da, tad ne mora da znači, ne mora da znači, ali tada je u izgledu da ako je M1 dovoljno mali nagib, će postojati jedan deo krive, tokom koje imate samo S pattern, i taj S pattern izgleda ovako, dakle ovde je S pattern, rastuća vam je funkcija preslikavanje JN u JN plus 1, zato što stalno povećavate u svakom koraku za M1. Aha, dobro, a koliko je ovde tačka? Ovde je tačka JM minus M1, je li tako? Da li je tu tačka JM minus M1? Da, tako je. Zato što kada je JM jednako JM minus M1, kad dodate M1, preslikate se u JM. To je to. Dakle, ovo se vam tačno napisa. Čekaj, vertikalno mi da spomenu. Dakle, to je ta tačka i ona je dobra tačka. Onda posle toga imate efekat M2. Ta efekat M2 je opadajuća funkcija. Kako raste početna vrednost, tako vidite ovde, to nije neko mnogo veliko obrazloženje, ali može da se pokaže da će da opada sa nagibom M2 sa M1. Dakle, vidite da vam opada rezultat. Dakle, sad imate padajuću linearnu funkciju. Ta padajuća linearna funkcija može da ide ovako pa da se zagledi ovde neki, a može da bude padajuća linearna funkcija, u opštom slučaju će biti tako, u najopštom slučaju. Dakle, ovo je bio S pattern i do ove tačke ovde, koja može da se izračuna, će da vam bude SD pattern. Dakle, tu vam je opadajuća funkcija vaše preslikavanje koje iterativno ovdje vaše. Sledeća stvar koja je, jeste kada udarite u nulu, ulazite u discontinuous conduction mode, u discontinuous conduction interval i ovde imate SDX. I to je najopštija kriva. Dakle, ovo što vidite, to je ono što će vam se prikazivati kao funkcije i to je vaše preslikavanje koje ćete vi kroz nekakav podprogram da implementirate. Dakle, to preslikavanje vam je određeno sa M1 i M2 i naravno sa datim JM, ako smo fiksirali da je JM1 gotovo, a M1 i M2 odredite tako što smo zadali J0 i D0, jer mi je to lepše da zadajem. Imamo manje računskih komplikacija posle. Dakle, upakovao sam računske komplikacije. Bože, ovaj bulevar, ovo je nevjerovatno. Mislim, buka je, ako niste vi čuli, ja sam čuo. Dakle, J0 i D0 zadajete umjesto M1 i M2 i onda ćete dobijete lepe bifurkacijne dijagrame po parametru D0 kada varirate J0. Ok, što je J0 manje, to će nagibi biti veće. Što je J0 veće, to će nagibi biti manje i situacija će da bude mirnija. I sad kako ide preslikavanje? Vi uzmete i počnete sa 0. Evo, recimo s 0. Čekajte, da uzmem ja neku novu boju. Da li ovaj sajan još uvek sajaniše? Sajaniš. Dakle, 0. U šta se preslikava 0? 0 se preslikava u ovu tačku ovde. Je tako? Dakle, kad preslikate 0 na ovom mapu. E sad, po tom mapingu idete ovamo
na y jednako x. I onda dobijete tačku koja se nalazi ovde. Ovo je vaš sledeći input. Taj vaš sledeći input, gde se preslikava, taj sledeći input, evo ga, se preslikava u nulu. Dakle, vama je sledeća polazna tačka ova tačka. Nehotice, ja dobih period 2 operation. Drugi period, evo ga, onda se on preslika opet u ovu tačku i opet se ta tačka vrati ovde. Dakle, ovo vam je nehotice ispalo jer su se tako poravnali parametri period 2 operation. Ajde da ponovim, to je ono što ćete vi da implementirate. U tim simulacijama, pošto lovimo discontinuous conduction model, možete da počnete teorijski od bilo čega. Međutim, najlakše je da počnete od praznog kalena, da počnete od struje nula. Počeli smo sa strujom nula sa plavom bojom i taj sajan se preslikao gore u ovu tačku. Ta tačka je jn plus 1, dakle, to je, ovo je bila tačka j0. Ovo ovde će biti j1. Taj j1 preslikate ovde i sada j1 preslikate. Taj j1 se preslika u crvenu tačku koja je j2. Crvena tačka se preslika ovde u j3. Taj j3 preslikate, ali već vidite da se cela stvar ponavlja sa periodom 2. I ovo vam je period 2 limica. I to je to. Ovu liniju y jednako x, neko je crta, neko je ne crta. Mislim, uglavnom je svi crtaju. Koliko je neko koristi, ja mislim da ne koristi niko. Zato što je vama jasno da kad dobijete rezultat, taj rezultat ide ponovo u isti procesor, dakle sa izlaza vaše funkcije koja ono mapira, koja ovu liniju implementira, ide na njen ulaz i to tako vrtite. Kako cijela stvar ide? Počnete s nulom, pa terate i u nekom trenutku se eventualno pojavi nula. Ako se pojavila nula, imate discontinuous conduction mode. Taj discontinuous conduction mod može da nastupi posle 1000 perioda ili tako nešto. Mi smo i takve uspevali da uhvatimo. Ok, ali to je discontinuous conduction mod. Može da se desi da nikada vam se ne zakuca ponovo u nulu, onda odbacite nešto, koliko je to nešto, tu je uvek pitanje, 1000, 2000, 10.000 iteracija, 10.000 koraka, da to bude tranzijent ka ustaljenom stanju, to je isto jedno pitanje koliko toga treba baciti, koliko je racionalno baciti toga da dođete do ustaljenog stanja, i onda posle toga prikažete određen broj tačaka u ustaljenom stanju, 200, 250, koliko. E sad mislim da imate dovoljno predznanja da prođemo još jednom kroz ono što sam vam prikazao. Dakle, našao sam source file-ove i evo nas ovde. Ovo je funkcija. Šta je funkcija? Ovo plava linija je ona linija koju ste videli koja je kod ona izlomljena, nekakav tentne. I ovde imate jako malo j0, pa su nagibi jako veliki i tu neće, Bog zna kako interesantno šta da se događa. Dakle, evo da period 1, dobijete period 2. Evo vidite, sad imate mapping koji ima suviše velik nagib n1, tako da imate sd i sdx. Onda teram dalje. To je n1 koji vam je veći od 1. Ako vam je n1 veći od 1, pošto je jn jednako 1, u tom slučaju neće biti onog prvog intervala. Dakle, vodite račun o tome, mislim da to nisam rekao. I čekaj, ako sam rekao, rekao sam pogrešno da će uvek biti, neće uvek biti prvi tetem. Zašto? Zato što ćete da vratim se ponovno. Da vam to da objasnim. Evo ovako. Ako vam je n1 nagib veći od jn, nema šanse u nuli ako počnete, tek onda ćete da stignete u jn. Dakle, ako je on veći, uvek ćete da imate preklapanje. I to je ono što ste imali na onim prethodnim primerima. A n1 je velik zato što sam dao j0 da je malo. Dakle, to su sve stvari koje su trivialne, ali zahtevaju malo prakse da ste gledali to već ranije i da znate šta može da se dobije. E, evo ga. I sada, sad evo nas, sad su već vrednosti takve da imate pattern kakav sam vam nacrtao na tabu. Dakle, ovo što vidite ovde, ovo je upravo onaj slučaj koji je ispao slučajno na tabli. Gde je tabla? Tabla? Evo je tabla. Dakle, ovaj slučaj ovde, ovo, je potpuno slučajno ispalo ono što vidite na slici. Na slici, čekajte sad, da isprebacujem sve mreže i studijska tehnika. Ovo je ovde. Dakle, imate nulu od koje počinjete, ta nula se preslika u ovo ovde. To se preslika u ovoj y jednako x liniju ovde, ali to je nula. Pa se nula, jel, preslika opet u to. I ovo je period 2 operation.
onda, evo ga ovde period 2. I ovo nisu neka mnogo interesantna preslikavanja. Ono što imate eventualno, to je period 1 i period 2. Dakle, period 1 i period 2, to je bitno različito od onoga kada oni vama kažu ako ima subharmonijske nestabilnosti, to je haos. Ovo nije haos, ovo je subharmonijsko oscilovanje. Haos ima mnogo drugačije uslove da bi nastao. Evo nas ovde, opet period 1, period 2, teramo dalje period 1, period 2, period 1, period 2, i kad preskočemo 0,5, tu će već biti nešto zanimljivih stvari. Evo ga. Još uvek ništa, period 1, period 2, pa sad već možda da bude nešto. Evo ga, period 4. Dakle, kao što vidite, složenije pattern, međutim, i dalje imate discontinuous conduction mode, zato što se kačite ovde u ovu, i zbog toga bilo kakva perturbacija će u konačnom vremenu, u 4 periode, da nestane. Dakle, ovo je period 4. Uočite da je to varirano za različite vrednosti D0, a J0 je držano konstantno. E sad, do čega je to dovodilo? To je dovodilo do pojave, šta je ovo? Zašto je ova funkcija izdvojena, ne znam. Ono što mene interesuje jeste to su figures. Ove figures su, čekaj ovako, su bifurkacijni dijagram. Evo ovde bifurkacijni dijagram gde imate D0 kao parametar. Dakle, onaj parametar koji mi zadaje M1 i M2, njega menjam. J0 držim konstantno. I onda kako menjam D0, ja počinjem sa period 1 operation, a onda posle pređem u period 2. I to se za širok opseg J0, kao što ste videli, javlja kao period 1, period 2, period 1, period 2, period 1, period 2. Međutim, kada J0 dovoljno poraste, kad se ublaže nagibi, tada počnu da se javljaju i periodi 4, što ste videli. A onda počne da se javlja nešto što već ozbiljno liči na haos. I ove šare su enkodirane u onome vaše preslikavanje. Dakle, vama je izbor dva parametra, J0 i D0, u datom setupu izgenerisao sve ove šare. Dakle, kada vi kažete koliko vam je J0 i varirate D0, vi ćete da dobijete bifurkacijni dijagram koji izgleda ovdje. Taj bifurkacijni dijagram nije nalik na pitchfork bifurcation koji ste imali kod Richarda Mayera, nego je malo složeniji, ali to je ono što se događa u osnovu. To se događa kada vi imate subharmonijske oscilacije, odnosno kada vaša peak limiting current mode controller je nestabilna. To je to. E sad, ovo već postaje ozbiljna stvar. Dakle, sad već vidite da postoje nekakve pravilnosti i ono što ću od vas očekivati, to je da napravite ovakvu simulaciju. Hajde sad da vam rezimiram to da biste razumeli šta treba da uradite. Dakle, vama će na neki način da budu zadati M1, M2, na neki način ću vam reći šta treba da simulirate. Na neki način ću vam reći šta vam je varijabilni parametar. U ovom konkretnom slučaju je bio D0 varijabilni parametar za bifurkacijni dijagram, zato što mi je to pedagoški zgodno. Zašto je to meni pedagoški zgodno? Meni je to pedagoški zgodno zbog toga što pre duty ratio 0,5 znam da imam period 1 operation. I ako to dobijem stalno, znači da sam na dobrom putu, da imam double checker, dakle imam poznato rešenje. A onda posle toga dobijem šarene likove koji su mi interesantni. Mogao sam isto to da uradim, da D0 držim fiksirani, a da J0 meni. Dobio bih neki drugačiji bifurkacijni dijagram. Dakle, na neki način dođete do ovog preslikavanja. Kad dođete do tog preslikavanja, počnete s nulom. Odradite, na primer, 1000 iteracija. Tih 1000 iteracija lovite da li ćete da upadnete u nulu ponovo. Ako ste od nule došli do nule, imate discontinuous conduction mode. Ako ste u 15 koraka došli do nule, to je DCM15. Dakle, 15. stepena discontinuous conduction mode. I to je to. E sad, šta se događa dalje? Ako prođete 1000 koraka i niste upali u discontinuous conduction mode, vi kažete, dižem ruke. Ovo verovatno neće biti discontinuous conduction mode, a može da se izvede i granica, da ne može da bude discontinuous conduction mode. To je takozvana Marijina granica, a Marijina granica kaže da je Jm veće od minus M2. Dakle, ako mi je Jm veće od minus M2, tada ne postoji nikakva šansa da u okviru jedne periode ispraznite kao. I to je to. On će da se prazni, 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 u sledećoj periodi uključe prekidač, struja počne da raste, gotovo, nema šanse da se isprazni. I to je cela logika bila. I ja mislim da je ovo najvažnije otkriće koje nam kaže da postoji granica gde se haos uopšte može pojaviti, a to nije granica
koji je predvideo nastanak subharmonijskih oscilacija, nestabilnost graničnog ciklusa, nego je potpuno drugačija granica koja je fizički uslovljena nemogućnošću da se isprazni kalar. Nemate dovoljno vremena da sa datim naponom ispraznite kalar. I to je suština cele priče. To je bilo jednostavno, sada. Ali ja sam pogrešio, pa su me popravili, Marija me popravila oko toga, onda je od toga nastao master rad, onda su od toga nastali razni drugi radovi, jer to je jednostavno trebalo sagledati, videti, razumeti šta se događa u konkretnoj stvari. I to je to. I na ovaj način smo konačno shvatili šta se događa u prekidačkoj ćeliji kada imate peak limiting current pod kontrolom. Da li ću da vam pričam nešto o eksperimentima Ljakunova, sad je 30 minuta, nisam 100% siguran, ali ću da preskočim ponovo na ekran. I na ekranu chaos theory, čekajte, to je otvoreno, mislim da je to otvoreno chaos theory, i tu ide nešto eksponenti Ljapunova, to sam nešto gledao, samo sekund da pokušam da nađem eksponenti Ljapunova, inače lep članak jedan koji vam pokazuje bifurkacioni dijagram, ovo je Lorentzov atraktor koji se bavi vremenom, samo sekund da pokušam da nađem gde je Ljapunov, evo. Dakle, sensitivity to initial conditions i tu oni definišu Ljapunov eksponent i tu se pominje rad, evo ga, Edwin Lorentz, 72. godine, American Association of Advancement of Science, predictability, evo ga, ovaj član. Does the flap of a butterfly's wings in Brazil set off tornado in Texas? Okay? Dakle, to je ono što je dosta bilo zanimljivo. Naravno, to je simplifikovano. Ljudi to posle simplifikovano kažu da, jeste, to je tako, zato što će da narastu efekt početnih uslova, međutim, mnogo je složeniji rad od toga. On se bavi upravljanjem domena, numeričkim aproksimacijama, mnogo, mnogo složeniji nego što je ta simplifikacija, i ta simplifikacija je dosta dobra. Ona vam pokazuje šta je haos. Ok, koji vam se javlja u sistemima realnih danas i mislim da je sramota da završite fakultet da ništa niste čuli to. E sad, druga stvar koju sam smeo verovatno da vam pokažem samo ovoliko, to je rad u časopisu. Dakle, kad radite doktorat, tada vam je glavna stvar da publikujete rad u časopisu za koji se vodi impact faktor i to vas kvalifikuje za doktorat kod nas. Ovo je International Journal of Defecation and Chaos kod nekog Rona Chena, koji je editor toga, ja sam se tu dosta bojio da li da šaljemo, to jest nisam verovao da možemo da objavimo tamo i pošto su nas na nekim drugim mestima im se nije dopalo što smo mnogo teorijski, a malo praktični, na kraju je poslato tamo i tamo smo prošli bez ikakvog problema. Kao što vidite, onaj CSM Die Chart koji se već spomenuli, 78. je pominjeno ovde, gde je to razmotrano, evo ga Dave Middlebrook, u kome je mnogo bilo priče na mojim predavanjima, a evo ih i moja dva profesora, moj mentor i Dragan Maksimović i moj drugi potpisnik doktorata, Bob Erickson. To je to, i sad tu ide priča, dakle, uvod. Šta kažete u uvodu, šta radite i zašto? Evo ih prekidačke ćelije, tip 1, tip 2, znate ih sa vaših predavanja. Tri osnovna konvertora i evo normalizacija. I sad ovde ide još jedan sloj normalizacije. To je ono što sam vam obećao da ću da vam ispričam, a to je normalizacija gde normalizujemo M1 na mu, na mi 1, koji je uvek 1. Dakle, to je ideja bila da se unificira analiza za sva tri osnovna tipa konvertora. I to je urađeno. I sad imate dva sloja normalizacije, tu vam se obični čitaoci pogube. Dakle, jednačine za normalizaciju je poznato. Normalizujemo napon, mx, vx, vin, tau, jx, normalizovane struje. Evo je tri pattern o kojima sam vam pričao, prvi, drugi, treći. To je to. Switching patterns, ovo je inače objavljeno prošle godine. Prema tome ne možete da kažete da su vam predavanja zastarela. Dakle, ovo pre tri godine ne bih znao da ispredam na ovaj način. Evo ga, sad idu ograničenja, uvođenje granice i tako dalje, i onda će idu neke lepe slike koje su mogle da se urade samo s pomoć Pythona, odnosno softverskih alata u elektronici. Kad uradite dvostruku normalizaciju, sve se svede na jedan switching cell koji ima ovakav bifurkacioni dijagram. Malo složenija priča oko toga. Po JM je bifurkacioni dijagram i sad tu tačno vidite da postoji zona gde se događaju discontinuous conduction modeli i onda imate neki haotičan continuous conduction model. Ovdje idu eksponenti Ljapunova koji su pod znakom pitanja, ko ću li vam pričati nešto o njima, kako stojimo sa vremenom. Ti eksponenti Ljapunova znaju da nestanu, znaju da postanu minus beskonačno,
kada upadnete u discontinuous convection mode. Dakle, kada vam taj eksponencija povratno, još nisam objasnio šta je to, on je degree of separation, stepen razdvajanja trajektorija, zbog male greške, zbog perturbacije, zbog male greške u početnom uslovu, taj, kad padne na minus beskonačno, nalazite se u discontinuous convection mode. I to je jedan od rezultata rada. E sad ovdje ide predikcija tog eksponenta Ljapunova, o kome ne znam da li ćemo nešto pričati sada ili ćemo to da nastavimo na sljedećem. Na sljedećem delu ovog kursa koji je potpuno opcioni, vi možete za period 1 rad da predvidite kako izgleda eksponent Ljapunova. I evo ga predviđen eksponent Ljapunova. Međutim, kad taj eksponent Ljapunova postane pozitivan, tada više niste u period 1, continuous convection modu, i onda ovaj ostatak krive, koji je vrlo gladak, lep, predvidljiv, ne vaši. A dok je stabilan continuous convection mod 1, sve je u redu, perturbacija nestaje. Posle toga mora numerički da se računa i dobije se nešto ovako grlo. Međutim, za struju JTM, dakle maksimalnu struju koja je 6, na Mi2, koji je minus 6, kao što sam već rekao, kad sam spomenuo tu granicu, Marijevu takozvanu, dakle, vi vidite da vama nestane dijagram, Ljapunov koeficijent nestane. Kako on nestane? On nije nestao, on je minus beskonačno. Dakle, jednostavno vama u jednom konačnom broju perioda nestane bilo koja perturbacija. Dakle, taj nestanak perturbacije je suština. Kad podignete JTM, dakle, maksimalnu struju na 20, vi nastavite da terate. U nekom trenutku, zavisi koliko je Mi2, evo za minus 10, bez problema, 20-ica obezbeđuje rad u continuous convection modu. Onda posle toga idu poznate stvari. Dakle, imate crvenu liniju koja je predviđen teorijski, baš lepo sa crvenom radi, stabilan limit cycle za people limiting current mode control, i kad probate da napravite, vidite da vas jure neki duhovi, i to je ono što ja mislim da je za praktičare najvažnije, da znaju da tako nešto može da se desi. To što oni sračunaju neki oscilatorni režim, neki limit cycle, koji njima baš odgovara, kad uzmu da naprave, može da se desi da taj limit cycle je nestabilan. To nije nestabilnost, ona automatičarska da će da odleti nešto u beskonačnost, nego će da se zakuca u drugi limit cycle. A taj drugi limit cycle je period 2, jer ovdje period 2 operiše. Dakle, umjesto crvene linije, vama će da se poplavi linije, to odvija dalje. Ok, granice za MEFT MODS za prekidačku ćeliju, za back converter, to ste već videli u prethodnim radovima, samo je sad to sve stavljeno u kontekst. Za prekidačku ćeliju, discontinuous conduction mode period number, koji teramo do 15, dakle, kao što vidite, vrlo složene zone prebacivanja od jednog moda do drugog, velika osjetljivost. Onda ide priča oko srednjavanja, peacock tail diagram koji je ovdje isto urađen do 15 za back, i evo kako vama izgleda za back boost, na primjer, srednja vrednost izlaza prekidačke ćelije od JMO i MO. Dakle, od dve promjenjive, kako to zavisi, i vidite da ovdje ima dosta složenih stvari. Ovdje se nalazite u period 1 radu i tu je sve glatko, a ovdje imate puno nijansi, to vam je kaotičan odziv. Obrnuti redosled je kod back konvertora, ovdje ste u kaotičnom radu i u discontinuous convection modelima, ovdje ste u period 1 što continuous convection mod, što discontinuous convection mod. Neki pripreme za eksperimentalne rezultate, šta se događa sa modelima, ovo je sve numerika, kako izgledaju malosignalni parametri, i vidite da kada počne kaotično da vam se ponaša konverter, ti malosignalni parametri jako zavise od radne tačke, što znači da možete biti bacili. Zato što vi nema šanse da ovdje tačno pogodite tačku u kojoj ćete biti. Uvijek ćete biti malo levo ili malo desno. I to kaže, u ovoj zoni vi zaista možete da radite. U ovoj zoni isto tako možete da radite. U ovoj zoni teško možete šta da predvidite, dok vam je generisanje smetnje i šumaci, u tom slučaju radite u toj zoni. Ista priča za još jedan parametar ovdje prikazano što nije bilo prikazano u drugim radima. E sad, ono je čuveno pisanje po Salvetaru u Novom Sadu, evo je granica po Bogu i po Maksi, po njihovoj knjizi, nestabilni ste ovdje. Zaista, to je tako, kad implementirate otpornik na izlazu. A ovako izgleda ostatak priče. Dakle, ono što je tamo predviđeno, to je ovaj crni deo ovdje. Ono što smo mi ovdje doradili, to je ovaj deo ovdje, gdje vidite kako se smijenili, stabilni i nestabilni ljudi. I posle toga idu eksperimentalni rezultati koji su dosta dobro se pokazali.
I ti eksperimentalni rezultati, evo ih ovde više periodični, period 7 operation, šta je ovo, period 8 operation, ovo je period 9, ovo će biti neki veliki period 13. I to je to. I jedan ovakav rad, koji do duše zahteva vremena da se uradi i treba imati ideju za sve to, to mi je kvalifikacija za to. Ok, kako stojimo sada sa vremenom? Sa vremenom, samo da se ja prebacim na tablu, vreme kaže 40 minuta. Džaba posebno pričam Ljepunova. Dakle, ako hoćete, dakle, šta je Ljepunov? Dakle, samo ukratko za eksponent Ljepunova. Ideja je da na neki način apsolutna vrednost ove perturbacije, dakle, ne sama perturbacija, nego apsolutna vrednost eksponencijalno raste. I ako je taj eksponent pozitivan, tada imate nestabilan limit cycle. Perturbacija će da raste. Mahanje krila leptira u Brazilu će da naraste do tornada u Teksasu u nekom trenutku. A ako je manji od 1, onda će da ta perturbacija najviše uvijek. I to ste videli na onom dijagramu koji je prikazan u radu koji ne mogu da šerujem sa vama zato što je copyrighted, jer sam ga ja napisao, jeli, ali sam preneo copyrighted izdavača. My point je da ako vam je negativan eksponent Ljepunova, nema ništa od haosa, sve će to da se stabiliša. Ako je pozitivan, to je potreban uslov da bude nešto haotično. Međutim, nije dovoljno. Može da se desi da bude nekakav periodičan odziv, može da se desi discontinuous conduction, e, taj discontinuous conduction će da ima taj Ljepunov eksponent koji ide u minus beskonačno, zato što ubijete u konačnom broju koraka bilo koju perturbaciju. I to je karakteristično za diskretne sisteme, jer kod kontinualnih sistema nemate taj dead beat regulator, finite setting time, a to imate kod diskretnih sistema. I to je bilo to. Dakle, ja ću sada nekih 3 minuta do kraja da objavim kraj predavanja koja su za ispit. Dakle, vi do sada imate 14 puta 4 predavanja i nekako smo se ufitovali na to, tu i tamo nešto smo probili po 5 do 10 minuta ili tako nešto, negde sam skratio pa čak i 15 minuta, ali sve u svemu, kad to saberete, to je malo veći broj sati moje priče nego što je 4 puta 14 nedelja i to je ono što vam je basic za energetsku elektroniku 2 za master studente. To je prvi deo priče. Drugi deo priče je nešto što nije hitno, što ja želim da uradim, a to je da neke teme iz energetske elektronike, kao što je sinusoidalna aproksimacija na koju sam ja žestoko profitirao, onda možda onaj moj seminar koji sam držao pre 10 godina u Madridu, na temu trofaznih ispravljača na kojima sam radio 15 godina, da možda i to snimim i da dam studentima. Onda da snimim rezonantne konvertore i metode analize rezonantnih konvertora po Bobu i Maxi. Onda možda da snimim average current mode control koji ima kod Boba i Maxa u knjizi i koji bih i ja mogao da vam ispričam na jedan svoj način pošto sam to koristio u jednom konvertoru koji sam pravio. Dakle, to su neki opcioni časovi, ja ću da napravim plan za to, ja ću da napravim plan snimanja. Šta će da bude s tim, ne znam. Ja sam imao ozbiljne planove da proširim praktikum iz softverskih alata u elektronici sa Joomlijom, pa nisam to uradio zato što su se menjale neke verzije, pa to ta dva časa nisam da snimio. Među vremenu se pokazalo da bi trebalo da snimim i GNU plot za softverske alate u elektronici, zato što će možda neko to koristiti, da snimim VX maksimum u svakom slučaju, zato što ja dan danas vrlo rado koristim, možda da snimim i Simpa ili neke stvari koje su ispale iz nove verzije predmeta praktikum iz softverskih alata u elektronici. Prema tome, tih preostalih 14 časova, koje se ja nadam da ću da snimam malo po malo, verovatno da završim tokom leta, dakle, oni nisu za ispit. Šta je sledeće? Objavit ću vam source kodove o kojima sam pričao na ovom času. Objavit ću vam domaće zadatke. Ako je neko počeo da radi prošlogodišnje domaće zadatke, oni će biti priznati. Šta više, mogu čak i da iskopiram te prošlogodišnje zadatke, pošto je glavna stvar odbrana, dakle, da mi popričamo o tim domaćim zadacima, da vidim da li vi razumete šta piše u rešenjima. Mislim, to su domaće zadaci, možete da konsultujete literaturu, pitate prijatelja, ali da razumete šta tu piše. Ne da samo prepišete, da nemate pojma šta piše u tome i da mi kažete pitajte onoga koji mi je to dao. Ima jedan kolega koji je to masovno dao ta svoja rešenja, pa sam ih pregledao milijon puta. Dakle, od vas se očekuje da na tim odbranama razumete šta piše u vašim domaćim zadacima.
Dakle, to je to. Dakle, na prošlu godinu će biti dodat current mode kontrola jedan domaći zadatak. Ove godine isto nije bilo radosti laboratorijskih vežbi, počeli smo sa ograničenjima, posle su ograničenja nestala, onda je preopterećena laboratorija i sada da menja plan suviše daleko. I to je to i na taj način zaokružujemo ovaj predmet. Iz meni nepoznatog razloga broj slušalaca ovog predmeta koji je bio u velikom padu, prvo je bio ogroman, da se mogu da pokrijem Južnu Koreju i Japan sa energetskim elektroničarima 2, onda je to palo na nekih desetak ljudi, 8 do 10 ljudi i onda se to održavalo tako par godina i onda odjednom počeo broj da raste. Zašto? Šta se tu događa? Ja pojma nemam. Šta se događa dalje sa energetskom elektronikom? Tu i tamo se nešto radi u Srbiji, ali ne mnogo ozbiljno. Glavna stvar je bila sa ovi koji su otišli da rade doktorate negde s polja, što u Madridu koji je apsorbovao puno, što na ETH Cirih, tu nije bilo toliko puno, ali su bili odlični, sada će to da bude uvaženi profesor u Innsbrucku. Onda, što kod Makse, ima tamo dva studenta moja trenutno, onda u Boulderu u Koloradu, bio je još jedan moj student kod Makse, pa je sada profesor u Torontu, Aleksandar Prodić, što kod Caveta Prodića u Torontu. Dakle, to je uglavnom bilo onako neka priprema, čak su i neki energetičari koji su sad kod Paolo Matavelija u Padovi, slušali taj predmet, dva komada konkretno, kod su kod Paola, da ja znam, i to je to. Dakle, da li će mi biti korisno, ja sam pokušao da kroz ovaj predmet vam ne ispričam samo energetsku elektroniku, nego da vam ispričam i načine rezonovanja, da vam ispričam i nešto iz automatike, kako ja tu automatiku vidim, kako ja mislim da treba razumeti. Zato ste dobili onaj ogroman tekst, što je bilo smišljeno da bude 4-5 strana oko Nikvistova kriterijuma, pa ispala knjiga od 100 strana na kraju. Dakle, da pokrijemo malo automatike, da pokrijemo nelinarnu dinamiku i haos, za koju mislim da je velika šteta što se na undergrad, na ovom osnovnom obrazovanju ne sluša, jer smatram da je to jedno dosta veliko dostignuće savremene nauke koje bi inženjeri trebalo da znaju, jer takvi sistemi se sreću povremeno u praksi i ne treba da vas iznenade, a ljudi koji ne znaju ništa o haosu, kada vide takve sisteme, počnu da troše neograničene količine vremena na jurenje duhova, na izmišljanje nekih razloga zašto se sistem ne ponaša onako kako su oni smislili da on treba da se ponaša već nekako drugačije. Ok, oficijalni deo predmeta ovim odjavljujem, neoficijalni deo nastavim da snimim. Case closed. Ne da, ne rekao, good luck.